Lepo ti je u selo gledati kićene svatove. Idu, pevaju o deveru kome će vodu nositi. Veseli se ženikova majko. 3 su sunca jutros kuću obasjala. Jedno sunce, momak i devojka, drugo sunce, kum i deveri, treće sunce, kićeni svatovi. Stajo, pođi ovdje da ti kažeš šta ćeš sada da radiš. Ja ću da ti sipam vodu u kofu, a ti ćeš da izvrneš, da je prosipaš. To je radi uroka, da te ne ureču, da budete srećni, da budete zdravi i živi. Nogom ju šutni, tako, jedan put. Još jedan put. I treći put. Treći za sreću. A sad ćeš da uzmeš i će da ih polevaš redom da se umivaju. Živka Sirinička, ama
Pa kume, po našem običaju, ti moraš prvi da sumiješ. A ja ću sumijem kume, drž Mariju. Ja, kume, moraš da ju poljubiš, kume, sad. Svaka ti čast, kume. Mare, čekaj bre, kume, nešto si mi smušenog prevode, gde ti još malo sumiješ, ajde. Mare, kume, nije to dire, nego ti misli kad goda mi se u kuku roji čijelu glavu. Pa što moram li? da tvojega kerbumet od pidica. More nije kume od toga. Nije. Vidio sam te ja sinoć. Gledala te ona mlada. Zato te to. Možda bude, možda bude. Kume, pa da nazdravimo. Hajde. Dižemo ovu čašu vina za sreću i zdravlje mladencima. Nek su srećni zeleni venci, neka su živi mladenci koji se sastoje od danas pa do naveka. Neko stare kao stare planine, neko bele kao beli snegovi, nek procvetaju kao prolećni cvetovi. Što im milo, Bog nek im podari živo, a što im drago, Bog neka i pomogne. Bog neka i poživi roditelje sa obe strane, sa očevi i sa majčine, babe, dede, braću, sestre, i kume i starog svata, i njih Bog neka sačuva kako ove godine za svadbu, tako do godine za krštenje. Sve vam zdravo i veselo bilo, što se donelo, to se popilo, što ostalo, to se ne prosipalo. Zato dižemo ovu čašu vina za sve vas i za nas. Živjeli, dragi mladine. Alo, vera, kume, nego dec, ajde vi da nešto odigrate, samo svirite ovde.
ono staro bunarče u goveđem polju. Tako smo se ja i moj Velimir upoznali. I on meni kaže, Daro, čekaj me na starem bunaru. Ja sirota čekam, nema Velimira nigde. Kad ujutru ja čujem, on otiše ko stanojke, a ja čekam. Gde za moju dušu da mi otpevaš ono na starom bunaru? Na starom bunaru dragog sam čekala, pevala sam pesme, vodu zahvatala, al dana nema, umreću od tuge. Zašto ne dolazi, da li je kod druge? Zašto ne dolazi, da li je kod druge? Kad se kući vratim, pitaće me majka, gdje si kćeri bila od jutra do mraka? Na starom bunaru znaš da je daleko, još je kofu majko potopio neko. Još je kofu majko potopio neko. Nemoj me karati, majko moja mila, danas nisam s dragim na bunaru bila. Dan mi danas, majko, u čekanju prođe, uzalud se nadah, dragi mi ne dođe. Potopljena kofa, sanjo moje nade, ostavi me dragi i drugoj pripade. Ostavi me dragi i drugoj pripade. Svaka ti čast, Maro. To je bilo samo za moju dušu. Pa igrajte nek koji bi brati. Kamo dođu vam. Opet se staviš se podjaviti. Evo, kada se možeš biti? Nemamo uvek. To nam ne vredi. Stvarno?
Dođosmo i ja i ti na red da se umivamo. Pa hajde, ajde se Nego malo. znaš, ja ne volim tu vodu mnogo. Pa i ona nije dobra ni o pancima, nego ajde kad... Nego ajde na tebe prvo red. Polevaj mu snaju, slobodno polevaj. Ako mu uđe malo i o pamce, koji zna kada pravo poslednji put Neće, moja čest. Moj čovjek pere svaku večer noge kad prođe preko Ajdučkoga potoka. Znam, ja znam. Gledaj, Riko, naj sapunče malko da istreljaš te ruke. Oko čega si ga napravila na prio? Pa, znaš od čega se pravi? Salo i soda. Pa mnogo ti zagorelo nešto to. Pa, nije bio tu Velimir da malo to više meša. Stane tu. Ajde bre, Priko, dosta više, ti sumivaš ceo dan. Pa tamo mi dobro. Treba je prije malo da sumije. A hajde koju brani je sumila. Nije jutro sumila. Malo i priju, eto, tako. Da pobeli malo, da pobeli prija. Koda nam ali ti pare? Ajde, dođi, red ima meni ja da sumijem. A ne volim tu vodu baš ni malo. Ma ni u opanciju ne volim. Ma ja se nadam da će da ne stane voda, bit će. Lele Mari, šta me nama za toliko? Lele, ovo brašno ti krupno, kao da izmičićeve vodenice. Pa nisam ja kriv, bre. Mali da nisu oni zajedno umreli brašno, a? Vito, pa ne dođi ti da otviraš jednu, bre, hoću da mu ubije. Da otviraš ti samo za meni jedno kolo.